test ljudi, dorodošli novi ekip. Evo mene, nakon 100 godina vraća se u staru igricu Brawl Stars. Vidimo šta ima u shop. Imamo free box. Šta je ono? Ono je nešto novo. Ono nisam primetio. Ok, ovo je glupi box bio. Imam clone projector i defense booster. Ovo nisam znao da ima. I tu su neki novi skinovi, house, svašta ima. Imamo 22 boksa, to ćemo napravimo neki opening, ali pošto mi je 22 srećan broj, ajde da otvorimo jedan, 50 golda, to je i 5 krova, dosta. Vidimo ovdje šta ima, opa, imamo tu neke eventove. Red bi bio jedan showdown da odigramo, bacit ćemo jedan solo showdown, da vidim da li imaju novi likovi. Max MRP, Bea Ems, znači Jackie, kakvi su ovo likovi? Ali nema ni jedan legendary, jel da, legendary su žute. A kao što možete vidite, ja imam svih 4 žutih, znači ja sam dečko legendary. Sandy, sećam se da sam unboxovo, tako da ćemo da bacimo jedan solo showdown sa Sandy. Znači, zaboravio sam bukvalno kako se igra, obavezno ostavite like na ovom videu ako želite još Brawl Starsa. Da vidimo. Sandy, brate, joj. Gle ovog retarda. Ne da me ubija. Tiho, ovo su neki jaki likovi. Ovdje ćemo ovo uzemo. Ovo je beše jak. Ima velik range, tamo mi je jedan kristal, ali šta mogu. Ili ima ovdje nekog retarda, ne ali ima ove. Ne ali ima ovi. Brate, ja sam izgubljen, znači, jel beše treba da se provjeravi u bušivi, jel da? Ja sam to malo zaboravio da radim. Znači, ubit će me robot. Pa ja sam mrtv. Pa ja sam mrtv. Ja sam mrtv. Koliko ima ovaj lig, brate? 9, alo, ja imam 1. Moraju da se pobiju oni, onaj robot, pa ja da probam na clean up nekako. Ja se iskreno plašim. Aj, beži tamo. Beži, brate, imam 3 samo. Sad ću kao da krenem kod ovog lika. Mada on je ovdje. Ne, on je ovamo, on je glup. Ovo. Ne, šta ja radim, ja sam glup, brat. Ja sam glup. Drugo mjesto u prvoj rundi posle 800 godina. Nije toliko loše, plus 8 trofeja, Sandy, nemoj da mi spavaš, brate, molim te. Uglavnom ljudi, pošto sam se vratio i nisam dugo snimao i sve to, da vam se odužim, pravit ću dosta giveaway-eva na Instagramu. Tako da obavezno me zapratite na Instagramu. Znači, davat ću vam giveaway-e Sony 4-ku, davat ću majice na giveaway, majice imate nikolajet.com, mada sada ne radi zbog koronavirusa nijedna služba za slanje majici, ali ne brinite, bit će majice na giveaway-u, bit će PlayStation 4 na giveaway-u, bit će gemovi, bit će nalozi, znači samo vi bacite follow na Instagramu da budete obavešteni. Ok, ovo je bilo dosta zanimljivo, ali ja bih teo da bacim jedan Victory Royale, možda sa Leonom, na primer. Znači, sa Leonom bi to bilo mnogo profi. I bacit ćemo još jedan solo showdown i ovo moramo da dobijemo, ovo već mora se dobije. Evo nas sa Leonom, ja ću prvo da uzem ovaj jedan box, ovo mi je sigurno. Ajmo, daj mi gem, profi. Nadam se da ovdje nije neki lik, da ću moći odavde da uzem. Nije, profi, već imamo 2, to je ono sigurno. Nadam se da niko nije uzeo na 3 dole, to znači da bi imali 5, ali kao što vidimo. Kao što vidimo, ovaj retard ovdje ne znam gdje će. Tiš, glupi bull. On je odvijek već nešto bio spor ili tako nešto. Ništa, neću ja tu da se mešam s ovim robotom, ja bih htio da se bull bije s njim. Ja tu da clean upujem, to bi bilo onako šmekerski. Nije baš šmekerski, ali dobro. To je to. Ova panda, onaj rip. I sad bi već ja mogu i robota da cepam. Vidite o čemu vam pričam. Ja sam sad tu već u ozbiljnim parama. Već tu imam 8 gemova. Ljudi, ovo je naš game. Ovo je naš game, eto. Znači odmah pobjeda. Ja sam, rekao sam već, ja sam navikla pobjeđen. A, ovo je onaj novi lik. Ne znam kako on funkcioniše. To je to. Ne znam da li je on close range ili šta je.
Ali vidim da beži od mene. Ja otprilike znam šta ću da uradim. Nas je samo troje. Oni su ovdje biju, nema problema. Vidi, vidi, vidi brate. Odmah, ajmo, ne. Ajde, ubije, ubije. Ma tako je bre. Victory Royale, što bi ja rekao, a u stvari je your number one plus 10 trofeja. Ljudi, stvarno sam doktor, znači razvalite like, razvalite subscribe, gledajte kako igram, brate, ove igrice posle 3 meseca. Okej, ovo je stvarno bilo gotivno, ne znam, da li da isprobam još neku legendary crow-a, neću da viram, znam da je on tu nešto, ono, dosta jak bio. Odigrat ću još jednu partiju sa Sandy jer je ono gotivna i daću još jednu priliku da probam s njom da pobedim game jer sam u onom prvom gameu bio drugo mesto. Samo šta bi mogo da igram, pa ništa, opet ću da idem, ali ovog puta ću duo, da vidimo s kim ćemo sad igramo. Okej. Našao nam je teammate, ovo je, zaboravio sam kako se zove, but Colt s puškama, sa pištoljima u stvari. Ajde, ja ću to oduzem, a ti pucaj onaj drugi, ajde, ajde puci, puci šmekeru. Bravo. Da vidimo, imaju tu još nekih bokseva, šta kažeš, nema brate. Ništa, ja i Colt ovo moramo da dobijemo. Evo je ova nova, ja ne znam ni šta radi ona. Ne, neke zemljotrese udara nešto, nisam baš skapirao najbolje. Ajde uzmi to Colt, dobro, ovaj Colt skroz gotivan lik, uzeli smo 3. Ajde od njega ovako, brate ubi ga ono, to kralju. Imamo 4 komada, što je skroz gotivan, skroz. Ovdje nema neko, nema. Ovaj dobar igrač, sviđa mi se, mislim da možemo pobedimo. Naravno da možemo. Umro mi je teammate, umro mi je teammate. Ajmo nju, bravo brate, ma kakav sam doktor, imam 9, imam 9, mogu ovo da nosim, znači mogu i sam eventualno da dobijem. Džavola, mogu sam, ali ovaj lik je oživeo i upravo ima 6 i može da ubije ovog lika, molim, kakav Victor Real, tebre je moguće ovo, kako je ovo trofi bilo, bukvalno za kompilaciju, plus 9 trofeja ja zaspo, Colt tu dominirao, joće još da igra, izvini brate, nemam toliko vremena, snimam klip, ali dobar si bio Colt. Ništa, dobili smo tu nešto malo trofeja i neću da otvaram box, ma ajde još jedan box moram da otvorim, daj mi nešto jako, sve smeće, ali nema veze. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, obavezno bacite follow na Insta, rekao sam vam što, zbog giveaway-eva, ako hoćete naravno niko vas ne tera, pišite mi šta hoćete da snimam, naravno, sad idu ovi malo gaming klipovi da se vratim, a čim prođe ovaj virus idem napolje da snimam naše prankove i naše klipove, ali malo da se vratimo sad s igricama šta fali. Hvala vam puno na podršci, za naše majice sve znate, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!